Hoćemo? Ajmo, kerovi, dođi vamo, ajmo. Ajmo, glodari, dolazi. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste? Dobrodošli još jedan vlog na kanalu Vuk 1 Vuk. Danas je ponedeljak 35. Samo da vas podsjetim, imamo 50.000 subscribera. Ako niste gledali Cheat Day moj Martinov, zašto da ne? Baci pogled. Danas je jedan lep dan, svašta treba se događa, a ovo je prva nedelja da sam osvanuo da onako nema 700.000 stvari da se obavlja. Lagan sam, mislim da će u nastavku nastajati baš dobrog sadržaja za vas, da će baš dosta dobrog da se priča i da će biti kreativno, brate. Danas je taj dan kad sam odlučio da malo promenim trening, da ga uozbiljim i da sa onih splitova o kojima sam pričao u prethodnim videima pređem na full body trening. Jedan od razloga je poravio mi se zglob. Dakle, zglobić mi je bio zeznut jedno 2-3 mjeseca, nije bilo weightliftinga, nije bilo ni nekih drugih stvari, a sad će moći malo pre svega da se radi weightlifting, brate, nabačaj, trzaj, to mi je velika želja, toga sam se mnogo uželeo, to je jedna stvar, ali druga stvar je da se diže radni kapacitet. Sad ću vam kažem zašto. Ajde, glodari, upade, ajde ti. Opala. E, duge periodi za mene kada sam dosta radio na snazi, pre svega, dakle, nije bilo ni vremena, realno, sada ono da pričamo o tome šta sam radio, zašto sam radio. Radio sam ono što mi najviše treba, trenirao sam dosta snagu, ali radio sam i onako kako mogu da radim, brate, realno. Uopšte nisam imao vremena, 30-35 minuta i to sve je dosta uticalo na to kako se ja osjećam. Znaš ono, onaj ko je trenirao crossfit to zna, jednostavno kad treniraš crossfit osjećaš se mnogo sposobno, mnogo spremno u svakom trenutku i tako dalje, ali mnogo slomljeno. A meni je ono neka suprotno sada u glavi, znači dosta sam spreman da dižem te tegove, da radim snagu i to, ali sve ove druge stvari koje predstavljaju radni kapacitet nisam dugo radio i to je sad jedan problem. Zašto? Približavaju se kampovi na Last. Ajde, ova naša ekipa Jugoslovena i sve ostalo, oni znaju i ko sam i šta sam i većinu i znam i tako dalje, ali onda u trećoj nedelji, znači 26.6. je prva, u trećoj nedelji dolazi mi 15-ak nekih Norvežana. I sad šta je tu fora? Oni svi imaju oko 25 godina, svi su Norvežani, niko ne zna ko sam ja, šta sam, šta radim, čime se bavimo, oni znaju da sam ja coach i to je to. I onda se treba dokazati, treba biti primer njima, ne mislim na neki loš način kao dokazati se, nego jednostavno treba biti rođak koji je tu reprezentativan i predstavlja taj kamp i celu tu priču. Tako da, u suštini, vreme je da krenem malo da radim stvari koje nisam radio dugo vremena, da se malo bacim u na hodanje na rukama, da malo bude weightliftinga, malo gimnastike, malo ovog, malo onog, iskreno uzbuđen sam. To je ono, neki bolan prelaz često, ali, brate, biće to dobro, biće to dobro. Sad ćete da vidite. Danas ćemo da treniramo po novom listu. Dorčolica, brat moj, dorčolica. Nema da ja se stane, čoveče. Šta je, bre, mali, a? Šta si se zbunio? A ovaj tam, burpi. Zanimljivost u vezi ove ulice je što je to Martinova ulica, ovo je fička gde se bleje stalno, ali tu je veterinar, tako da oni nikad ne znaju da li da izađu iz kola odmah na prvu ili da bude malo štekić. Burpi obično okleva da izađe, mora ga izneseš. Gde si, bato? What's up? Šta radim? Evo kafiram, brate, na Donji Dorču. Drugi ker. Srećko. Gde ti je Čale, Srećko? Burpi! A, hvala onda. Ništa, neka ga. Vidi tog mladića kako je. E, kako ispada kao u špijonskim filmovima, kao iza šiblja gledam, on me ne vidi uopšte nikad. Gde si, momak, a? Stvanje. Šta ima, ba to? Na posao. Tako i treba, brat. Jel mrziš šefa, brat? Ne, brat. Samo direkt kamerom ne. E bre ti, Makedonac, nemoj se zajebaš. Pravim ti haos. Sljedeća destinacija, tržni centar Galerija. Zašto? Zato što nam treba oprema za fotografisanje. Martin je izrazio želju da uzme nove patike, tako da ćemo to da uradimo. Sad ono, nije oprema za nešto drugo, za fotografisanje, jeli, tako piše u osnovnim sredstvima. Dimo šta imamo. Samo da ostavimo kerove. Da li ćemo to uraditi sad na atraktivan način? Da li će to da uspe? Gledaj sad ovu formu. Ajmo, kerovi, ajmo, hop, samo. Ajmo, hop, ajde ti, hop, tako.
Bro, idemo, ja sam, brate, kralj kerova, razumeš? Upalilo vam se ovo sviranje. Svira vam nešto. Svira, brate. Zakočilo se ono za rokanje. Ne znam kako izgleda to na tramvaju, ali... ali ovako se čuje. To nam treba. Sviranje. Samo da iskoristim simboliku, da kažem da ćemo da idemo u Swarovski, da tražimo V1 logo da nam naprave na 100.000 subscribera, ako nije mnogo skupo. A i Martin se preziva Swarovski, šta radim? Menjam prezime, brate. Znaš šta piše tu? Šta? Shangri-La, brate, samo na kineskom. Znam kinesko slovo. Patike se dele na patike i Jordanke, brate. Razumeš to? Vidiš to? Ne znam da li možeš preko ekrana da pipneš ovaj materijal. Mnogo je dobro. Mnogo. Ispravka. Patike, Jordanke i tenisice. Zašto tenisice? Zašto su teniska loptice? Ima jedna stvar koja mi jako smeta. Znaš kad ti nešto virim iz nogavicu? Zujke. Oj. To za tebe, brat. Kako bi mi ovo čučnulo, a? Realno. Ovo bi uzeo da znam da se vrtim na glavi. Zamisli ovo i ono suknja na gore, ovako, a? Haljina, ja se izvinjam, žene. Haljina nije suknja. To su ovi basic naši. A vi imate što da ovo što mi ste rekli, se spremimo malo. Spremili ste? Tako nam djelujete, mi smo provalili da se spremamo. Hvala puno. Hvala. Ja to to? Brate, dobro sam te našao, za malo da izginem. Šta misliš, a? Kako što je? Su brze, brate. No leak, kaže, leak free, pardon, no leak, ljak sam. Leak free, znači, kaže, ne curi ništa. Dobro vidim čak i na suvom, kapitan, da se vodi. Ništa, ovo su moje nove ćore. Ako me sretnete na moru, s ovim nemoj se začuditi, to je to. Šta si ti, dečko, neki patičar možda, a? Patičar, brate. Šta je ovo, brate? Nemoj da mi diraš patike. Za trčanje, patike za trčanje. Dobar dan u preduzeće, gde ste? Ko je oparkirao bajs ovde? Zovi pauka, brate. Gde si Ker, kako si izleteo gotivno, e? Zato sam te... Ćao, Sarecna, gde si, brate? Ćao, braća moja. Gde si, brate, što ima? Ovako, gde si, a ne si, čao, ovako. Šta čukaš, brate? Bacujem pare, brate, kradem nešicu pare. Oderi ga. Dobar dan, srećan rad, braćo, srećan rad, e. Šta jedete vas dvojica? Pirina. Srećko, jesi žicko? Šta si to radio? Si žicko? Jeli? Ovaj. Ti? Burpi? Si žicko? Šta je, brat? Si dobar pas. Dobar si pas. A ti, mali? I ti si dobar pas. A ovaj nešto ko da nije dobar, e. Kao da je kriv pas. Koliko sam se uželeo weightliftinga, vrate, i realno, iako sam bio dovoljno strpljiv, mislim da nisam bio dovoljno strpljiv. Znači, danas da bude onako, osjetit ću se. Ali evo ja se, moram da probam. Lepota jedna, vrate. Nema boljeg drila za eksplozivnost i mobilnost od trzaja. To kad digneš ruke iznad glave pa čučneš, to je verovatno najzahtevniji pokret što se tiče mobilnosti na svetu. A eksplozivnost da ne pričamo, treba da skočiš sa velikom kilažom da je digneš iznad glave. Stvarno mislim da je to to. Sad je taj trenutak, da li će da boli? Opa, ba! Fino je. Danas, malo da se trzne i to će da bude deo vučenja, onda malo da se povuče Romanian deadlift, onda malo čučnja se uradi i onda 5 krugova, 15 overhead squat, 400 metara trčanja. Krećemo, brate, krećemo. Sad ćeš da viš kako će to da me posječe.
danas da idem što se kilaže tiče, ne da stiskam ovaj zglob sad dok je zagrijan. A zeznuto je to sa ovim stvarima. Znaš kada ti je lepo? Ti je lepo, ti je lako. Kažem ti ja mobilnost. Da li će moj zglob da ne reaguje na ovo? To je pitanje. Znaš kad se uželiš, brate, mislim da bi umeo i da letim. Da sam ranije umeo da letim i da sam se uželeo letenje. Ovako, ide okej. Biće i 80-ica, pa nek ide živo. Ko bude boleo zglob, ići ću ovako. Evo ga! Zamolite moj zglob da me ne boli danas, bit ću jako srećan. Idemo na čuče, idemo na mrtvo, idemo na snagu. Dobro je za grevanje, trzaj za ovu priču. A za mozak, za sreću, tek. U odnosu na onaj prethodni plan u fazonu sam suštinski da malo skratim te vežbe snage, a da umjesto njih dođe voda i da pogodim celo telo svaki dan, samo naravno. Ponedeljak, dan za grudi i biceps. Znači danas gruvamo noge, brate. Zato što je to... Uzbuđen sam, uvijek kad krenem sa crossfitom, uvijek kad krenem tako sa kružnim treningom, to izazove onaj dobar osjećaj u grudima. Ja da čekam to da proizvedem sad. Sad bi ovo spičio na brzaka, samo da ide ono. Dobra priča, lepo je trenirati. Ako niste već počeli da trenirate, a pratite ovaj kanal godinama, predlažem da nastavite da pratite ovaj kanal. Jer krenete da trenirate od danas do posljednjeg dana. Aha. Martine, hoćeš trenirati za uvijek? Da, da. Kad ćemo da snimamo video, sad je već 3 godine druženja sa Vuk 1 Vuk. Treba moj, da je jubilej na 5. Moja transformacija. Ljudi. Ako ovaj video skupi 1500 lajkova, Martin i ja odmah, po hitnom postupku, snimamo klip. Ako on kaže da, reci da. Ne. Ništa, onda samo lajkuj ovaj video, pretplati se na kanal, zašto smo mnogo veliki gotivci, brate, univerzalno izabrani. Nije da ja samo mislim o to. Zajedno. Ne prija Rickverc, bato, nikako. Još po neki samo setić, Romanian deadlift i hip thrust. Ja smatram da su to vežbe najbolje za guzicu, a budući da mi to treba, to se mora raditi svaki nedelju. Daj požarac. Vreme za vrtešku, unutra se mnogo deru ovi moji sindikata. Dakle, 5 krugova. 15 overhead čučnjava, 400 metara trčanja for quality. Ne žurim nigde, zašto sam trčao posljednji put kad sam čuo da mi pucketa pirinač, da mi je zagoreo u kuhinji, brate. Otrčao sam 3 koraka, nisam trčao 6 mjeseci.
trik, brate, 5 krugova. Tačno osjećam da sam radio snagu, brate, kad uzmem ovu šipku, bukvalno kao da stojim, kao da nemam šipku kod sebe, iako je dobro, 40 kila, ali na ponavljanja. Onda kad krenem da trčim, kao da je ova uzbrdica, a ne Dunavska ravna. Skoro pa Panonska ulica. Ali dobro je, bit će bolje. Kad si u ovom fazonu, sve što može jeste da postane bolje. Jer realno, stvarno, osim kad mi je zagoreo pirinač pre koji dan, nisam potrčao bar 6 mjeseci. A nije samo što mi treba kapacitet radni, okej, to mi treba, dođu mi Norvežani, mora se dokažem, razumeš? Ali estetika je bolje. Sad ćeš da vidiš, evo, zapamti ovo, CVS. Zapamti, screenshotu i vidimo se za mjesec dana, bit će sasa. E, a sad da se vratimo na onaj prethodni program, moram malo da održim te vežbe za ramena, za bicepse i sve ostalo, tako da sad ide to. Znate šta je fora? Tetive koje dobijaju manje krvi nego mišići, isto tako u adaptaciji treba i mnogo više vremena da dobiju, jeli, taj kapacitet, taj volumen. I zato treba raditi i posle tog programa koji ti je doneo mišići, treba raditi tu frekvenciju, taj volumen, realna priča. Možeš jednu super seriju, a? Kraj, Martin. Može, brat. Ajde, daj nešto, opala! Ovo ruke za plažu, brat. Tako je, ruke za opasnost, za obeležje. Ovo je, boga mi, u zadnje vreme, baš najnaporniji trening. Brzo gristeni, to dva komada, pa se vidimo u kancelariji. Opala, riknuo sam, drugari, samo da znate, riknuo sam bukvalno, ali se lepo osjećam. To sam uvijek na početku, kad sam otvorio prvi tim, pričao, svima sam to govorio. Znaš ono kad si trenirao nešto, pa kao osjetiš posle treninga ono u grudima, kao ono, naš onaj pritisak. E, to jeste, stvarno je to tako, ali to je verovatno zašto se telo bori da dobije energiju, na bilo koji način. Tako da, super mi je to, super mi je problem, i onda sam uzeo dupli gristein da popijem, da ne bi krenuo da mršavim, jer se izravnam. Bukvalno ono kako krenem sa crossfitom, kako promenim do duša, ajde, na ovaj način treninga, dosta se izravnam, ali ovog puta se to neće desiti, vidjet ćete. U svakom slučaju uzbuđen sam, zglob radi, trzaj sam radio prvi put ili drugi put u ovoj godini, što je super, nadam se da će sad da bude tako. A i rekao sam vam, treba da se pripremi malo, treba jednostavno da budem reprezentativan u tom smislu, ajde, okej, fokusiran sam na snagu i ostaće nastavak, vidjeli ste da sam i ovdje manje više fokusiran na snagu, ali taj radni kapacitet je nešto što ja visoko cenim. I pričao sam vam o dobrim i lošim stranama crossfita i tako dalje. Mislim da je najbolja strana crossfita u stvari taj radni kapacitet. Em što je uveo, ajde kažem, pojam radnog kapaciteta i pojačao pojam kružnih treninga, intervalnih treninga uopšte u sportu, ali ono, mislim stvarno da je crossfit najbolji mogući način da podigneš svoje ono sve sposobnosti u isto vreme. I evo, baš jedno istraživanje, to sam htio da vam kažem, momci se zovu Vod Science, to su neki Nemci, mladi naučnici koji su aktivni na Instagramu i koji baš dosta rade istraživanja u vezi crossfita. I oni su baš istražili i dokazali kako je crossfit dosta bolji način treninga snage, kondicije i svega ostalog za MMA borce nego što je to onaj redovan trening, jeli, sa kickboksa, judo rvanja, brazilske jiu-jitsu i tako dalje. Uzeli su, znači, grupu, napravili su ekipu koja trenira crossfit i napravili su kontrolnu grupu i videli za neki period da je to povećanje sposobnosti bilo mnogo veće kod ove crossfit grupe. I to je baš ono što vam ja stalno spominjem, radni kapacitet. Ako prebacimo to na običnog čoveka, običan čovjek sa dobrim radnim kapacitetom će biti dobar na poslu, na ulici, kod kuće, u krevetu, sve će moći više da uradi, da ponese, da gurne, da iščupa i tako dalje. Mislim da je to strašno važno, mislim da je to strašno korisno. Zamislite samo sebe na pola kapaciteta koji imate trenutno, a zamislite sebe da imate duplo veće kapacitete. A sad zamislite jednog dana kad budete imali 60, 70, 80 godina, tad kapaciteti padaju. Tako da treba raditi i na fizičkim i na mentalnim kapacitetima zajedno i treba
treba znati da to ne može da se odvoji. Jeste da su neki naučnici, neki pametni ljudi fizički onako dosta loši, ali to uopšte ne znači da oni ne bi još bolji bili naučnici i imali bolje otkriće i sve, da su i fizički dobri, da su energični i to. Naravno, ne da treniraju crossfit profesionalno pa da 6 sati dnevno pokušavaju da hodaju na rukama, ali s druge strane, verujem da bi mogli da nađu neki balans i da budu bolji, a to i vama preporučujem. Imajte barem s vremena na vreme u svom trening programu neki kružni, neki intervalni trening ili neki crossfit. Sigurno da ću i ja da napravim neki digitalni proizvod u vezi toga i da to bude onako jedna dobra stvar, a sad ćemo dosta i da pričamo o ovom načinu treninga. Još jedna zanimljiva stvar u prošlom videu, to je ovaj video 50k specijal, Martin i ja doručkujemo burekčinu, jedan cheeseburger na steroidima, pričamo o raznim gotivnim stvarima koje su se dešavale za vreme ove dve godine postojanja kanala. Još jednom vam se zahvaljujem ljudi, 50oma, ej, 50oma i to nije sve, zamisli na 100.000. I u tom videu smo rekli da će naš partner Xiaomi da u saradnji sa nama, naravno, da napravimo jedan giveaway, da nam da Redmi Watch 3 i Xiaomi Buds Lite. Dakle, imamo slušalice i imamo sat, ko voli da se opremi tehnologijom, taj će da se opremi jako. To je što se giveaway-a tiče, znači bila je fr metoda, medicinar, donja crta. Napisao je samo čestitke na 50k, stavio ovo i stavio vatromet, medicinar, dakle možeš da mi se javiš ili na vuket1team.com ili da mi se javiš na Instagramu ili bilo gde drugde, ako si uzeo 51 Broken, ako si uzeo Nutrimize Me, imaš me i na Viber. Tako da, samo me kontaktiraj, daj mi svoje podatke, ja ću da ti pošaljem Xiaomi, Buds-e i sat i bit će mi jako drago, eto, da neko dobije nešto od naših sponzora. U ovom videu giveaway dele se dve prvi tim majice, plava i crna. U stvari, kako mogu da se dele dve, onda ne znamo kome ćemo da damo kome. Dele se dve prvi tim majice, imamo plavu i crnu, možete da izaberete koju ćete, samo udarite bilo kakav komentar na ovaj video i ja ću opet u sledećem vlogu metodom da izvučem nekoga ko je pobedio. U suštini volim tako da, baš se radujem tome što giveaway više nije, idi na onaj profil i zaprati sve profile koje prati onaj profil, nego giveaway, brate, samo udari komentar da znamo da si tu i prati sljedeći video, a svi koji su do sada dobili giveaway odmah su se javili. Znači, uključene, brate, notifikacije, svi prate i to mi se sviđa, dobro je za engagement, a i dobro je stalno u nekog drugog ćemo da obradujemo, to je baš dobra stvar. Eto ljudi, toliko od ovog videa, imamo dakle sada i novi giveaway i baš mi je drago, imamo i novi trening za mene, jedva sam čekao da krene novi trening. Za jednu nedelju dana krenut ću malo putovanja, dakle bit će malo Ade Bojane. 14. 15. 16. gostujem na onom divnom Vivaldi forumu, poslovnom forumu i dobio sam 20 minuta da izložim svoju priču. Why not je tema kao, ajde, neka načelna tema svega toga. Ja mislim da imam puno why notova u životu. Vi ste jedna od tih tema sigurno. Why not da otvorim YouTube kanal i da probam da napravim širi uticaj na ljude, da popravim kvalitet života i da jednostavno svoju priču malo popularizujem. To je strava. Ima i druge why notove. Ono, čućete to, verovatno ću snimiti. Tako da bit će super. Kasnije ide Hrvatska, dva lastova u tri nedelje i tako dalje. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili uz mene u ovom videu. Vidimo se već ovih dana, ja mislim da ću svašta da snimam u nastavku, dosta sam se oslobodio obaveza, tako da stay tuned, ostanite tunirani i zato što notifikacije te obaveste da izašao video. Aj, ćao, živim!